I vi ste imali predlog smanjenja izbornog cenzusa, Dosta je bilo, je podneo inicijativu stepenastog izbornog cenzusa o kome govorio i Rasim Ljajić i još neke političke stranke. Jeste, znači nema ničeg spornog u tome da je za demokratiju dobro da cenzus bude niži. U Danskoj dobro. Čak 2%, pa a i standard preporuka Saveta Evrope je da taj cenzus bude 3%. Uopšte nije sporno. Ono što je sporno je tajming, kontekst i motivacija. Znači, ako je vlast stvarno, a ja bih stvarno volela da vlast iskreno želi da poboljša demokratiju smanjenjem tog cenzusa. Ako je stvarno iskreno u tome da to želi, onda to neće raditi sad, nego, znači, na manje od mesec dana do proglašenja izbora. Standard demokratski neprikosnoveni je da se u godinu dana pred izbore ne rade drastične promene. Ali bilo je promjena ostalih zakona, moguće, zimus. Nije trebalo ni to menjati. Pa tako je dogovoreno u međustranačkom dijalogu. Boga mi, ja u tom dijalogu nisam učestvovala. Pod okriljem, evropskim okriljem. Pa, pod stranim faktorom, ponovo. Znači, to je sve problematično. Vi ništa ne biste menjali, bilo je dobro. Zna se šta je standard, da bi se izbegle bilo kakve mogućnosti, bilo kakve manipulacije i korišćenja tih izmena kao oružja u političkoj borbi, umjesto onoga što treba da budu, te izmene treba nešto da unaprede. One treba da se, ne treba da se donose pred same izbore. Nikako mesec, dva pred izbore, to je nedopustivo. Odmah sumnjate na manipulaciju. Ako je vlast stvarno rešena, da iskrena, da to bude unapređenje demokratskog procesa, treba to da odloži za posle izbora nakon široke javne rasprave i konsenzusa i treba obavezno ne samo da se smanji na 3%, nego ono što smo mi predložili, a kažete i sami da je bilo i drugi koji su predlagali, da se uvede stepenosti cenzus za samostalan 3%, za dve stranke 6% po vašem predlogu. Ako hoćemo da ozbiljimo parlamentarni rad, koji je trenutno vrlo neozbiljan, mi moramo da uvedemo neke mere koje će da zabrane pojavu koju sad imamo, a to je da karijerni političari koji nemaju apsolutno nikakvu podršku među građanima, znači nemaju podršku, iznova udružujući se u neke cenzus koalicije, zauzimaju neke skupštinske klupe gde nikakvu korist, ništa korisno ne rade, šta više samo prave štetu. Dobro, što znači, znači treba menjati izborni predložili sistem. Da, pazite, ja ću vas podsjetiti 2016. na koaliciju ČBČ, takozvanu. Čeda, Boris, Čanak. To su tri stranke. Znači, ne tri grupe građana, ne grupa građana, njih trojica se na... Tri stranke u koaliciji koja je na jedvite jade preskočila 5%. A sad što se znači, smanjuje cenzus. Što znači da pojedinačno niko od njih tad nije imao je manje od 1,7% podrške u biračkom telu. Znači, ja nemam ništa protiv da ko ima 3%, ima svog predsjednika u parlamentu, to je okej. Ali da se udružuju tri stranke po manje od 1%, da bi nekako dobacile do 3%, samo da bi ušao Čeda i Čanak u parlament.